vrednu za svoje dete. Znači, to ne sme da kaže, vi ste kao novinar trebali ili bilo koji iz produkcije da je prekine u takvim uvredama. Okej, ona je spremna za napad i upravo je što čovjek kaže baš kad je Božić. Ne treba loše ni pomisliti. Ako neko ima pare da kupi suknju, ima pare da kupi pare da je dužu suknicu, gospođo. Drugo, ja sam prva rekla, ja umem da nosim stvar od 1000 dinara kao da je milion. I rekla sam da nije stvar u novcu, da devojka jeftino izgleda, ne zbog garderobe, nego se tako nosi. Jelena, rekla si jeftino, šta si ti mislila? Rekla sam jeftino se nosi i naglasila sam, gospođo. Nemoj da pričaš dok ja pričam, rekla sam. Hoću da pričam zato što izvrćete moje reč. Čujemo vas, da mi imamo reakciju publike. Naravno i treba da reaguju. Okej, okay, svaka čast kao novinar. I sad, ako ste sinoć ubeđivali da Saška krade, ona ne i ne, Saška pozajmio pa vrati. Ma krade, recite joj, krade, dokažite joj. A ne da svi budemo okolo grupi da mi pomislimo da možda mi ne krade. Znači, krade, reci, jeste, to igra je završeno. Igra je, jer ja nisi je tako to i radi. To više nikad ne vidiš. To je razlika. Saška, ne vidiš, ma Saša, ma vidiš što je, ali ja nisam nikad svoj možima da Saša Karan krade. Ne možeš tako da razgovaraš i završeno. Pa ne možete ni vidjeti da izvrćete moje reči i završeno. Ne, no nisam ti izvrljala, rekla sam kako sam rekla. Ne, ne. Završ. Sad ćemo sad. Ne možete ni vidjeti moje reči da izvrćete. Ma nisam izvrljala onako kako si rekla, tako ja sad prenosim. Ja nisam rekla da novi jer mi se trpe i slušaju. Ja nisam ni jednog momenta rekla da na njoj nešto košta 300 dinara, 1000 ili 1000 eura. Ja sam rekla da devojka jeftino izgleda, da deluje prljavo. Ne izvrćite moje reči, gospođo. A nemojte da evo i dalje traje Božić, drugi dan je Božića, njen otac se pozvao na sete dane. Pa nemojte da izvrćete moje reči. Ja sam rekla da devojka jeftino izgleda, hoćemo posto svega ostalo. Prvo dama morate uvek u najlon čarapama. Dotična žena to nije. Uvek u najlon čarapama, nemoj da mi pričaš o najlon čarapama i o damama, kako, reci o tome kako se ponašava prema čoveku. To je ljudski. Pa taj čovjek u mene, da se ima ustane od govore. Imaš pitanje, pitao si čovjeka ja da ga pita, pa ti nisu rasita na prvo. A taj čovjek ima usta da odgovori. Vi ste očigledno puni mržnje, imate potrebu da nekome da iskalite bez. Ja, naproti, ja nažalost očigledno ste sami za Božiće praznike. Ja molim, locirate ovi troje prošampioni, nek neko pita gospođu za zdravlje. Očigledno je sama i usamljena, puna jede i zlobe. Evo ja vas pitan kako ste gospođo. Udahnite vazduh, recite nekome da ga volite i bit će vam lakše. Nemaš pojma, pozdrav, srce. Prijetno. Šampioni! Znači, dotičnoj osobi sve uvrede koje mi dala ne prilekšicu, jer mi apsolutno ništa ne znači. Pa evo sam argumentima, da li dama smije da se pojavi bez najlon čarapa? Pa te dame su u studiju bez najlon čarapa večeras, tako da vređaš ti dame u studiju. Pa evo, Ivan može da odgovoriti. Najlon čarapa.